Zdravo, U ovom videu objašnjam vam imperativ. Nema teorije. Najlakše ćete ga skapirati ako vam kažem da je to naredba. Gledajte sad. Od glagola lajkovati. Ti lajkuj. Mi lajkujmo. Vi lajkujte. Šta primećujete? Imperativ nema sva lica. A šta mislite zašto? Pa zato što ne možemo da naredimo sebi, jel tako? To je prvo lice. Zato što ne možemo da naredimo sebi, jel tako? a ne možemo da naredimo ni nekome ko nije tu. To je treće lice. Skapirali? Ajde da proverimo. Kako bi glasio imperativ pomoćnog glagola biti? Ti budi, mi budimo, vi budite. Imperativ je lični glagolski oblik, a pošto nema pomoćnog glagola, ovo je prost glagolski oblik. Pored naredbe, njime se izriče i molba, zabrana, savet, ali ga sva deca uvek najlakše skapiraju kao naredbu. I da završimo sa imperativom. Naučite ovo, provežbajte, lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Pozdrav!